YouTube, brate. Evo ga, ovo je Baki, on će biti naš snimatelj u današnju emisiju. Mi smo u Mužljanskim atarima i sad krećemo put. Šta nam Bog da? O, Baki, idemo! Sad dolazi ono pravo sranje. Idemo, Baki! E, da, da, ovo je banatska avantura. Kazao u pičku. E, to bi bilo to. Ljubi, tata i tjemoću.